Io volo in di gran pochi. E va qua. Крушевец. Крушевец, или село свое из Украины Крушевец. Что сам старый, а выше мне отговор о село. Майки мне. Volim tamo da idem da odmerim glavu. Živa sam sel ili živa u bajici? U bajici. Šta ćeš Miću, provodiš našu psiku po tome? Da, da, znam ja Miću. Bajka sa svetim krajem. Izuživo se. Bajka sa ne baš svetim krajem ili život na selu sa srećnim krajem? Život na selu sa srećnim krajem. Ima tu sve. Znači, od ovog sirupa za kašu. Kako? Ne može, znam, ne može. Šta? Šta ti ovaj? Ili ovo na kraju kraju. Ili ba, da, da. Kontrola, počinu. Vide tamo gdje ono sve. Nema ti ili retabu, da, ono. Ja to pobacam sve. Bravo. Kad bi nam iće našo marna, da. Ajde, Mića. Da mogu našo obitelje. Rekla sam, život na selu sa srećim krajem. Šta znači to? Kraj sa ženom i sa muškarcem. Teško pitanje. Jo, falirantkinju, jedna. Sa muškarcem. Muškarac, mlad, srednji ili stariji? Šta? Stariji. Bolje ovako tvrđe. Stariji. To je bilo, to je bilo bolno. Ali stariji, ne stariji, stariji, 10 godina. Idealna razlika. Do 14, to mi je po crkvenom. Ajde ti kutlje, daj mi tu kesu. Jesi ti ovo satula cigare? Da. 6 pakla ima. Može. Udari me. Daj mi ruku. Smokve. Voliš, ne voliš? Ne. Ja da. Gdje ću tu kutiju, Mićo? Sajmen je. Mićo, znaš šta mi se sviđa? Šta? Ta tvoja bela gajbica. Šta? Ta tvoja bela gajbica. A Mito, ti si kao hrčak, samo skupaj. Ajde, ajde, ajde. Šta dole, mala? Znaš ti je imao ti, ajde. Može. Ima
sigurno ti ja nećeš. Izvolite, gospodo. Ja mislim da ne, ja sam to sve pobacala. Ja sve što im je bacam, a on samo skuplje donosi. I ja samo skuplje, isto. Anđela baca kutije, ja pokupila sve kutije. Mićo, šta sam ti ja? Može limun. Šta je to? Kakav je to limun? Ne, ne, sad ćemo provati. Otvori da vidim. Čokoladu sam. Vidi ga, Zoki. Zoki. Ja, Mićo, hvala. Kao ciganče. E, zamislim se smuva ili ponovo zola, ja nisam. Bože, gospode. Aleks. Mićo, misliš da je to moguće? Ko? Da se ove sezone pomalo smuva iz olajani. Nemoguće. Ne znam, nisam probala do sada. Ali mireš mi lepo. Mićo, dakle ti ovaj kolak? A? Ovaj slatkiš od limuna, odakle ti baš je dobro. Ne znam ti ga želi. Ništa nisam. Hvala, ne mogu ništa. Daj da imamo dakle to sadiš. Pop, ček, ništa da imam. Evo odakle. Turkiji. Turkiš. Don't call my name, don't call my name. Alejandro. A mi će oći narastiš da se igraš s nama? Veš? Oći da se igraš s nama još? Oći da se odmijem. Samo da ovo se odmijem. Kupim ja tako prale papadike. Sad mi je tako kući, kupim 4-5 kese suncokreta. I dok mi ne utrne jezik, ja nestajem. Kupila sam 7 pakovanja. I sad imaš ovdje. Kaj što sad imaš? A još to misliš? Znam pesmu Izdaja, sad je tako blaga reč, što vidiš da te mrzim već. A do juče bila sam spremna, ja živo da ti dam. Jo, ja nisam biće se s tobom. A kruže, priča kruže, da sam ti verno bila. Rekao svetac, od greha sam se krila. A ti si grešan bio, drugi je od mene krio, znaj. Takvi ne odlaze u raju. Možemo mi Mićo postavimo ili ili? Ne, meni se sviđa ovo što Mićo mene pita. Mi tebi postavljamo ili ili. Kad ti završiš s nama. Ali ti nećeš nama iskreno da odgovaraš, Mićo. Zašto? Ne znam.
Ja ću pokušati da budem budna do 10.11, posle idem na trening i na spavanje. A najdraže mi je bilo da pešačim dok su svi spavali. Koliko sati ivade? 8. Nemoj da mi potrošite sam taj marker, treba mi. Znači ti igraju ovaj pakir u pare, jao, to će biti sad uzbilo. Ivane, imaš suncokreta? Kako se lijepo osjećam ove dva dana. Mi ćeš sam...